Любови моя. Пи-пи-пи-пи-пи-пи. Пи. Пи. Что то миди? Па ты мораш одмах на купание. Сачу я за час не подрезвучен. Pitamo nešto mamicu Marinicu. E, mama, da te pitam nešto. Kaži, Aki, šta si htjela da me pitaš sam? Htjela sam da te pitam, jel mogu da kupam bebu? Jo, nemoj, Aki, molim te. Pa kad to radiš, stalno mi isprskaš sve po kupatilu. Što bi se reklo, posle te igre bude prava poplava. Mama, ali ti znaš koliko ja uživam u tome. Pusti me, molim te. Evo, obećavam ti da ni kap vode neće pasti sa strane. Jao, jao, dobro, ubedila si me, ali slušaj me, Aki, molim te, povedi računa. Stvarno mi je dosta više sređivanja. Ne mogu sada zamisliti kako opet ulazim u kupatilo i ribam sve iz početka. Ne brini, povešću računa. Hvala ti, mama. Ajde, ajde, idi, igri se, ali nemoj previše da se zadržavaš, a ja ću malo da tremnem. Važi, mama! Ajde. Ovo desilo, pa ovo je strašno.
Maja, a ti gde si? Dobro, mama! Moram nekako da pokušam. Dobro sam, mama.
otišla je. Šta? Šta je ovo? Arija, vidi, voda se povukla. Sigurno je nastala još jedna pukotina. Mama, hajde sad stani na sto i baci jedan jastuk i pretrči brzo ovamo. Hajde, moram biti hrabra. Tačno sada znam šta planiraš. Zaledit ću i vodu i ajkulu, samo me gledaj! Uspeti da nekako riješi sve ovo. Hajdemo! Idemo! Idemo! Hajde!